Program koji slijedi nije prikladan za mlađe od 18 godina. Pa šta si pila, majke ti? A jebote viski, pa znaš da si gadna kad ga popiješ, što radiš to sebi? Alo, naduvala si 3 promila i udarila si pandura u facu, šta si očekivala? Budi srećan što si prošla sa oduzimanjem dozvole samo. Ništa, spremio kokice, sad će Ana da mi dođe pa ćemo gledati neki film. Nemam pojma, neki horor. Slavimo noć veštica pa hoće kao da bude sve u tom duhu. Što je fuksa? Aj molim te, nemoj opet ovo, nemoj tu priču, molim te. Dobro, znam ja da je Sveti Luka, zna i ona da je Sveti Luka, ali znači, bako, smiri, alo, smiri. Znači nije fuksa, nemoj da se vređamo sad, jebi ga. A znaš koliko njih je maskirano po gradu, ženi? To ti pričam, bre. Šta? Što? Čekaj. Evo, pomerio sam ga. Ma TV se čuje. Nego reci mi, pročitao sam na netu, je li istina da kao bolesni ozdravljaju na Svetog Luku? Ma Mirko mi ne izgleda baš najbolje, pa se brinem. Evo Jana, ajmo na prekidam. Ajde, pozdravi dedu. Ajde. Ej, slušaj, nemoj slučajno da opet spičkate sve penzije na to da Kristijan ostaje u kući. A si originalna. Ajde, ulazi. Gdje si, ribo? Jo, nemoj se bati da imaš to. Nice! Ju, gledaj, ima iza šešelja. Pa ja ovdje u Haškoj sudnici već 9 godina gađam kao haubicu. Kako je to? Nice. Daj mi to, idi tamo, raskomoti si, ja ću da nas namestim ovo. Inače, pozdravila te baba Mica i rekla ti da je danas Sveti Luka, a ne noć veštica. I da si fuksa, ali to ti naravno neću reći, zato što onda da se naljutiš na mene i opet nećeš da pričaš sa mnom zbog nje. Idu pičku materinu, Šalim se, ljubav, šalim se, pa voli ona tebe, pa nije ništa rekla, joj, bože. Pomoravski su vrbaci blizu njene kuće, sagriđeno slivlje, zakriđeno sput. Šta gledamo? Čekaj, se majke ti sad ljuti zbog babe. Daj, zajebavao sam se, nije baba, nije to rekla, bre, šta ti, nemoj se ljutiti. Vidim što nećeš. Šta sad kao ne pričamo, a? Dobro, ne vezi, aj puštaj film. Treba će tebi papi kad dođe neka strašna scena. Puštaj. Otkad pijem južnoafričku višnju, ne diže mi se samo pritisak. Južnoafrička višnja. Pre upotrebe pročitati uputstvo o namjeni neželjenim reakcijama na medicinske Najgluplja sredstva, reklama posavjetovati se s ikad, lekarima pogotovo ovaj lik ovdje. Pa uzmi, tebi sam ga isipao, jebote, pij. Šta, nećeš masku da skideš, a?
Daj, pa ovo smo gledali, bre. Sad će opet izađi iz TV-a da mi zasire cijelu sobu. Daj, pusti drugo nešto. Jebi se, ti znaš. Molim? Šta moliš? Izlazim ovdje iz televizora kod je generiko, ovaj spavačići, smrzavam se ujutro da bi ti rekao da je sve džabe, ti debil. Pa šta ću kad sam te gledao, ženo, 3 puta sam menjao tepih zbog tebe, šta da radim ja? Puši ga, eto šta da radiš. Te život više ne možeš s ljudima ovim se ovdje ko nenormalan izlazim izvidi. Udari u televizor. Vidi, naljuti se. Više, mogu sam se zaposliti negdje normalno. Izvini jebote, izvini, rasejan sam nešto cijel dan, izvini, svi ste nervozni, svi samo. Puši kurac debilu jedan. A to je to, najbolje se sad svi nadrkajte na mene, ne mora niko pričati sa mnom. Ajde pričamo, a? Ajde, nemoj se ljutiti na muža svog, ajde, mici moj, evo, ako treba prekinuću s babom svaki kontakt, samo da ti budeš zadovoljna, aj molim te, aj samo da pričamo, nemoj se ljutiti na mene. Ajde bre, da nam ne propadne večer, pustimo neki film malo, pa se malo mazimo, pa malo ja mazim, pa malo ruka lazi, pa malo ponesam oči. Jebem ti muziku, Jelinski. Mihajlo? Što se nisi maskirao? Jesam. U šta? U ratluk. Imamo goste. Koga? Mihajlo je došao. Opet gostovara ova njegova. Sjebo se jako, neće sam da slavi noć veštica. Pa šta hoće? Trojku. Opet? Opet. Ali vidi, sjeban je, baš je sjeban. Joj, dobro, ajde. A što stalno gledamo trojku kad su prva dva djela duplo bolja od trojke?
Real.